Barcelona e vreme. Sad se kupuje ovako. Imamo ovdje automat za kupovinu karte. Brate. Ali ne znam kako da kupim kartu. Mislim, morat ću da sačekam objašnjenje. Da, i posle toga da nađem, nemam pojma gde se nalazim, na T1, a treba da budem na T2. Ovdje ide linija A1, a ja moram da uzmem A2. Sad ćemo da vidimo. Da uzmem karticu. Sve je na španskom. Na informacijama devojka mi je pričala na španskom. Ali smo se rukama super sporazumele. Tečno govorim španski rukama. Zašto neće da se... Čekaj, aha. Evo ga. Opet, ali mogu da biram ovde. Engleski, pa ću da imamo. One way return. Ajde return. 12,5 evra. 12,5 evra. Buy. Šta onda? Buy. Cash. Aha, prihvata 5, 10 i 20. Čekaj da vidim šta ima. Ovdje sada. Više dio 20. Gdje ubacujemo ovo plavo? Nemam, imam 10. Evo sad kad mi ode. Čekaj da vidim. Accept bilo sve. Jao. Uglavnom, eto. Tako, ja moram da nađem pare sada. Eto, mene u Barceloni, pa ćemo da vidimo kako će da izgleda ova avanturica.